Harry Potter i kamen mudrosti. Glava 16. Kroz vratanca na pod. U godinama koje će tek uslediti, Harry nikako nije mogao da se seti kako je uspio da položi ispite očekujući da Voldemort svakog trenutka nahrupi kroz vrata. Ipak dani su promicali i nije bilo sumnje da je pufnica još uvek živ i zdrav iza zaključenih vrata. Već su počele vrućine, naročito u velikoj učionici u kojoj su radili pismene zadatke. Za ispite su dobili naročita nova pera, začarana protiv prepisivačkom čini. Imali su i praktične ispite. Profesor Flitwick ih je zvao jednog po jednog u učionicu da vidi mogu li da terati Ananas da igra po klupi. Profesorka McGonagall ih je posmatrala kako pretvaraju miš u tabakeru. Što lepša tabakera, to više poena. Ali bi se poeni oduzimali ako je tabakera imala brkove. Snape ih je sve činio nervoznim, dahćući im za vratom dok su pokušavali da se sete kako da sprave napitak zaborava. Harry je davao sve od sebe, pokušavajući da se ne obazire na oštar bol u čelu kojega je mučio još od događaja u zabranjenoj šumi. Neville je mislio da je Harry izgubio živce zbog ispita jer nije mogao da spava. Međutim, Harry je zapravo stalno budila njegova stara noćna mora. Samo gora nego ikad, jer je u njoj sada postala zakukuljena figura s koje je kapala krv. Da li zbog toga što u šumi nisu vidjeli ono što je Harry video, ili zbog toga što nisu imali ožiljke na čelu koje bride, te kroni Hermiona nisu izgledali toliko zabrinuti zbog kamena kao što je bio Harry. Pomisao na Voldemora ih je svakako plašila, ali on nije njih posjećivao u snovima, i bili su prezauzeti obnavljanjem gradiva da bi imali vremena da brinu još i o tome šta Snape ili bilo ko drugi smera. Poslednji ispit polagali su iz istorije magije. Još samo jedan sat odgovora na pitanje o čaknutim atorim čarobnjacima koje su izmislili samomešajuće kotliće i bit će slobodni. Čitavih bezbrižnih nedelju dana. Dok ne stignu rezultate ispita. Kad im je duh profesora Binsa rekao da ostave peri smoti u pergamente, Harry nije mogao da se ne raduje zajedno s ostalima. Bilo je mnogo lakše nego što sam očekivala, reče Hermiona kad su se pridružili gomili koja je hrlila u sunčano dvorište. Nije ni trebalo da učimo kodeksu o ponašanju vukodlaka iz 1637. niti o ustanku Elfrika Nestrpljivog. Hermiona je uvek voljela da se naknadno vraća na njihove ispitne zadatke, ali Ron izjavi da mu je muka od toga, tako da su odšetali do jezera i pružili se ispod jednog stabla. Vizljivi blizanci Lee Jordan guricali su pipke džinovske sipe koja se praćkala po toplom plićaku. Nema više obnavljanja, srećno uzdahnu Ron pružiši se po travi. Razvedri se malo, Harry. Imamo čitavu nedelju pred sobom pre nego što saznamo koliko smo loše uradili zadatke. Ne treba da brineš o tome. Harry se češko po čelu. Volio bih da znam šta ovo znači. Ožiljak mi dalje boli. To se i ranije dešavalo, ali nikada često kao sada. Idi kod Madame Pomfrey. Nisam bolestan. Mislim da je to upozorenje. To znači da je opasnost blizu. Ron nije bio u stanju ni da se uzbudi, toliko mu je bilo vrućina. Harry opusti se, Hermiona je upravo. Dok god je Dumbledore u blizini, kamen je siguran. Uostalom, nikada nismo imali dokaze da je Snape otkrio kako da prođe pored pufnice. Jednom je gotovo ostao bez noge, neće se tako skoro usuditi da opet proba. A prvi će Neville igrati Quidditch za reprezentaciju Engleske nego što će Hagrid izreveriti Dumbledora. Harry klimnuo glavom, ali nije mogao da se otrese potpunog osjećanja da je nešto zaboravio da uradi. Nešto važno. Kada je htela to da objasni, Hermiona reče, sve to zbog ispita. Ja sam se sinoć probudila i tek kad sam do pola pročitala beleške iz preobražavanja, shvatila sam da smo već završili s tim ispitom. Harry je međutim bio siguran da to neodređeno osjećanje nema nikakve veze s učenjem.
Posmatraju sovu koja lepršala prema školi preko svetlo-plavog neba s pismom u kljunu. Hagrid je bio jedini koji mu je pisao pisma. Hagrid nikad ne bi izdao Dumbledora. Hagrid nikad nikome ne bi rekao da prođe pored pufnice. Nikada. Osim... Harry iznenada skoči na noge. Gde ćeš? Sjetio sam se nečega. Moramo s mesta da vidimo Hagrida. Zašto? Upita Hermiona, žureći da drži korak s njim. Zar ne misliš da je pomalo čudno? Da Hagrid više ništa priželjkuje zmaja, a onda se pojavljuje stranac koji slučajno ima jaje u džepu. Koliko ljudi luta naokolo sa zmajevim jajetom u džepu, ako je to protiv čarobnjačkog zakona? Sreća da su naišli na Hagrida, zar ne? Zašto to ranije nisam shvatio? Na šta ciljaš? Upita Ron, ali Harry mu, koji je već trčao preko dvorišta ka šumi, nije odgovorio. Hagrid je sedao u fotelji ispred kuće. Nogavice i rukavi bili su mu zavrnuti i čistio je grašak u ogromnu činiju. Di ste? Reče ono smehnuši se. Jeste završili s ispitima? Imate vremena da popijete nešto? Da, molim. Ne, Hagrid, da žurimo, preseče ga Harry. Da te pite nešto, sećaš li se one noći kada si dobio Norberta? Kako izgledao stranac sa kojim si igrao karte? Pojma nemam, nije tada skinuo grtač. Vidioš da su sve troje zapanjeni, on podižavrove. To nije ništa čudno, ima neobične fele u veprovoj glavi. To je ti jedno od krčme dole u selu. Mogao bi biti dealer zmajeva, jel da? Nisam uopšte vidio lice, stalno je držao kapuljaču preko njega. Harry se sruči, porečini je zgraško. O čemu ste razgovarali, Hagride? Da li su uopšte pomenuo Hogwarts? Moguće, reče Hagrid, namrštivši se dok je pokušavao da se seti. Da, pitao me šta radim, a ja mu objasnio da sam čuvar lovište. Pitao me o kakvim se stvorenjima brinem, pa sam mu rekao i rekao sam mu da sam od uvek tad jedan zmaja. A onda, ne sećam se baš najbolje jer mi je stalno plaćao piće. Da vidimo. Da, onda je rekao da ima zmajevo jaje i da bi mogli da igramo karte i da mogu da ga dobijem ako pobedim. Ali tada bude sigurno da ću umeti da brinem o njemu. Nije tada ga da tek bilo kom. Pa sam mu rekao, posle pufnice sa zmajem će biti lako. A da li je bio zainteresovan za pufnicu? Reče Harry, trudeći se da bude miran. Pa naravski, koliko često nalećeš na troglavog psa? Čak i oko Hogwartsa. Pa sam mu rekao da je pufnica prava dobrica ako znaš kako da ga smiriš. Samo mu svirneš malko muzikice i on zaspi. Hagrid se odjednom pristravi. To vam nisam smeo reći. Zaboravite da sam vam to rekao. Ej, gde ste krenuli? Harry, Ron i Hermiona nisu progovorili ni reči dok nagrane zakočiše u ulaznoj dvorani, koja je nakon školskog dvorišta izgledala vrlo hladno i sumorno. Moramo da idemo do Dumbledora. Hagrid je tom strancu objasnio kako da prođe pored pufnice, a po tim ogrtačima je bio Snape. Ili Voldemort. Mora da mu je bilo lako da to sazna kada je opio Hagrida. Samo se nadam da će nam Dumbledore poverovati. Firenze bi mogao da potvrdi našu priču ako ga Bane ne zaustavi. Gdje je Dumbledorova kancelarija? Pogledaše naokolo, nadajući se da će vidjeti neki znak koji bi im pokazao pravi smer. Nikada im niko nije rekao gdje Dumbledore živi. Niti su znali ikoga koji je išao da ga poseti. Morat ćemo... Šta vas troje radite unutra? Bila je to profesorka McGonagall s velikom hrpom knjiga u rukama. Hteli bismo da vidimo profesora Dumbledora. Da vidite profesora Dumbledora, ponovi profesorka McGonagall kao da je to sumnjiva stvar. Zašto? Harry proguta knedlu. Šta sad? To je tajna. Ali istog trenutka zažali što je to rekao, pošto se profesor kine nozdrebe raširiš. Profesor Dumbledore je otišao pred 10 minuta. Dobio je hitnu poruku po sobi iz Ministarstva magije i smestio odletao za London. Otišao je? Sada? Profesor Dumbledore je veliki čarobnjak Potteru, mnoge stvari iziskuju njegovo vreme. Ali ovo je važno. To što imate da kažete važnije od Ministarstva magije Potteru? Čujte, profesorka, radi se o kamenu mudrosti. Profesorka McGonagall je sve očekivala, samo ne to. Knjige koje je nosila popadeše iz ruku, ali ih ona ne potiže. Otkud vi znate? Profesorka, mislim,
Znam da neko pokušava da ukrade kamen i moram da govorim s profesorom Dumbledorom. Ona ga pogleda preneraženo i sumnjičavo istovremeno. Profesor Dumbledore se vraća sutra. Ne znam kako ste saznali za kamen, ali budite sigurni niko ne može da ga ukrade i suviše je dobro zaštićen. Ali profesorka, Potteru znam o čemu govorim, odbrusi mu ona. Slagnu si pokupi knjige koje su joj ispale. Savjetujem vam da se vratite napolje i uživate u sunčanom danu. Oni je ne poslušaš. Biće to noćas, reče Harry. Snip će noćas proći kroz vratance na podu. Ima sve što mu treba, a sada mu ni Dumbledore ne stoji na putu. On je poslao tu poruku i kladim se da će ministarstvo magije biti u šoku kada se Dumbledore pojavi. Ali šta mi tu možemo? Snip je stajao nedaleko od njih. Dobar dan. Ne bi trebalo da ste unutra po ovakvom vremenu. Mi smo... Poče Harry, nemajući pojma šta da kaže. Trebalo bi da budete malo pažljivi. Ako se budete tako muvali naokolo, neko će pomisliti da nešto smerate. A Gryffindor ne može sebi da priušti da izgubi i jedan jedini poen, zar ne? Harry je pocrveni. Okrenuše se da izađe, ali ih Snape ponovo pozva. Pozorim si, Potteru. Još jedna noć skitanja i lično ću se pobrinuti da ti izbace. Doviđenja. I on odjuri u prato zbornice. Kada su već izašli na kamene stepenice, Harry se obratio ostalima. U redu, evo šta treba da uradimo. Neko od nas treba da pazi na Snape, da čeka ispred zbornice i prati ga ako je napusti. Hermiona, ti bi to najbolje izvela. Zašto ja? To je bar jasno, objasnio Ron. Možeš se pretvarati da čekaš profesora Flitvika, znaš. I onda on nastavi piskavim glasom. O profesore Flitvik, tako se sekira, mislim da sam pogrešila u 14. pitanju pod B. Ma zaveži, reče Hermiona, ali pristade da pazi na Snape-a. A mi bismo mogli da stojimo ispred hodnika na trećem spratu, reče Ron Harryu. Idemo. Ali taj deo plana nije se ostvario. Tek što su stigli do vrata koja odvaju pufnicu od ostalih delova škole, ponovo naiđe profesorka McGonagall i ovog puta se zaista iznervirala. Valjda mislite da je s vama dvojicom teže izaći na kraj nego s celim paketom vrбина. Dosta s tim glupostima. Čujem li samo da ste ponovo provirili o vama, oduzet ću još 50 poena Gryffindoru. Da, Weasley, moj vlastitoj kući. Harry i Ron se vratiš u dnevni boravak. Harry je upravo rekao, bar je Hermiona Snape-u za petama, kad se portret debele dame širom otvori i Hermiona uđe u dnevni boravak. Tako mi je žao, Harry. Snape je izašao, pitao me šta radim, pa sam mu rekao da čekam Flitvika i Snape je otišao da ga nađe. Tek sam se sad izvukli iz razgovora s njim, ne znam gde je Snape otišao. Pa to je dakle to, zar ne? Izaći ću večeras i pokušati da se prvi domognem kamena. Ti si lud. Ne smeš, posle svega što su McGonagall i Snape rekli, izbacit ćete. Šta? Zar ne shvatate? Ako se Snape domogne kamena, Voldemort se vraća. Zar niste čuli kako je bilo kada je hteo da preuzme vlast? U tom slučaju više neće biti ni Hogwartsa s kojeg bi mogli da ti isključe. Sravniće ga sa zemljom ili ga pretvoriti u školu za mračne veštine. Gubljenje poena više nije važno, zar ne shvatate? Mislite da će on ostaviti vas i vaše porodice na miru ako Gryffindor osvoji školski pehar? Elem, ako mu hvate pre nego što se domognem kamena, pa morat ću da se vratim kod Dursleyevih i čekam da me Voldemort pronađe. Radi se samo o malom odlaganju smrti, pošto nikada neću preći na mračnu stranu. Idem večeras kroz rotanca na podu, ima šta rekli, nećete me zaustaviti. Setite se da je Voldemort ubio moje roditelje. Netrebice ih je gledao. Pravo si, Harry. Koristit ću nevidljivi ogrtač. Sreća da sam ga dobio natrag. A može li da pokrije sve troje odjednom? Sve troje? Ma daj, pa ne misliš valjda da ćemo da te pustimo da ideš sam? Naravno da ne, reče Hermiona odsečno. Kako misliš da stigneš do kamena bez nas? Bolje da pođem i pročešljam knjige, možda ne iđem na nešto što bi nam moglo koristiti.
ali ako nas uhvate i vas dvaj ćete biti isključeni. Ne verujem, Fritvik mi je u poverenju rekao da sam na ispitu kod njega dobila 112%, posle toga me vala neće izbaciti. Posle večere njih troje su sedeli nervozno po strani u dnevnom boravku. Niko ih nije dirao. Uostalom, niko od Gryffindoraca više nimao šta da kaže Harryu. Ovo je bilo prvo veče da ga to nije ni malo pogađalo. Hermiona je prelistavala sve svoje beleške u nadi da će u njima naći nešto o činima koje će morati da razbiju na putu do kamena. Harry i Ron nisu mnogo bili pričljivi. Obojica su mislila na ono što se spremi da učine. Soba se polako praznila, pošto su ostali odlazili u krevet. Bolje donesi ugrtač. Promrmlja Ron kad je Lee Jordan izašao, teglići se i izjavajući. Harry protrčao za stepenicu u mračnu spavolnicu. Izvadio je grtač, onda mu pogled padio na sviralu koja mu je Hagrid poklonio za Božić. Stavio je u džepu da bi je iskoristio kad dođe do pufnice, nije mu baš bilo do pevanja. Strči u dnevni boravak. Bolje da odmah navučemo grtač da se uverimo može li sve troje da nas pokrije, jer ako Filč primeti jedno stopalo kako naokolo luta, šta to radite, reče jedan glas iz ćoška. Neville se pojavi iza fotelje, čvrsto držeći žabca Trevora koji je izgledao kao da upravo ponovo pokušava da pobegne. Ništa, Neville, ništa. Neville zuri u njihova zatečena lica. Ponovo izlazite. Ne, ne, ne idemo mi nikuda. Zašto nadaš da legneš, Neville? Harry pogleda na stari zidni sad pored vrata. Nisu imali vremena za gubljenje. Snip je možda svirkom već uspavljivao pufnicu. Ne možete napolje, reče Neville. Opet ćete nas uvaliti u nevolju. Gryffindor će još biti u većoj nevolji. Ne shvataš, Neville, ovo je važno. Neću vam dozvoliti da odete. Ja ću se tući s vama. Neville, skranji se od te rupe, ne budi idiot. Ne zovi me idiotom, uzvrati Neville. Neću dozvoliti da opet prekršite pravila. Uostalom, vi ste mi rekli da moram da počnem da se suprotstavljam ljudima. Da, ljudima, ne nama. Neville, ne znaš šta radiš, reče mu Neville. Ron. On pođe korak napred, a Neville spusti žabca Trevora koji se odmah izgubi s vidika. Ajde onda, probite da mu udarite, reče Neville podigavši pesnice. Spreman sam. Harry se okrenuo Hermioni. Učini nešto, obratio je se očinički. Hermione iskorači. Neville, stvarno mi je žao zbog ovoga. I podiže svoj štapić. Petrificus totalus, povika upereše štapiću Neville. Nevilleove ruke same se spustiše uz njegove bokove, noge mu se primaknuše jednu uz drugu i celo telo mu se ukoči, poče da se klati, a zatim padne nauzak, licem pod, krut kao daska. Hermiona pohita da ga okrene. Nevilleove vilice bile su skopljene, tako da nije mogao da govori. Samo su mu oči kolutale, užasnuto ih gledajući. Šta si mu to radila, prošla puta Harry? To je potpuno svezujuća kletva, reče Harry Hermiona očino. O Neville, tako mi je žao. Morali smo to da uradimo, Neville. Nema vremena da ti objašnjavamo. Shvatit ćeš kasnije, Neville, reče Ron, dok su ga preskakali i navlačili nevidljivi ogrtač. Ali ostaviti Neville nepokretnog na podu nije im izgledalo kao dobar predznak. Bili su toliko nervozni da im se od svake senke statue pričinjavalo da je Filč, a svaki udaljeni dašak vetra ličio na pivsovo kidisanje kroz vazduh. U podnožju prvog stepeništa spazi se gospođo Norris kako vreba. Ajde da šutemo, bar jednom, predloži Ron šapotom, ali Harry odmahnu glavom. Dok su se pažljivo peli pored nje, gospođa Norris okrene prema njima svoje oči poput cijelica, ali ne učini ništa. Nikog više nisu sreli, sve dok nisu stigli do stepenica na trećem spratu. Tamo se šetkao Pirs, namotavajući tepih kako bi se ljudi spotakli. Ko je tamo? Iznenada upita dok su se peli k njemu. Njegove zle crne oči se suziše. Znam da ste tu, jako vas ne vidim.
Jeste li vampiri, duhovi ili učeničke zverke? Podiže se i poče da lebi u vazduhu, žmirkajući ka njima. Podiže, trebalo bi da pozovem Filča, vala, a ako se našta nevidljivo vrzma naokolo. Harry u iznenada pada nešto na umu. Pivse, krvavi baron, ima vlastite razloge da bude nevidljiv. Pivse samo što nije propao kroz vazduh od šoka. Na vreme se pribroj i nastavio da lebdi na 100 stepenica. Jako mi je žao, vaše krvavočanstvo, gospodine barone. Moja greška, nisam vas vidio. Pa, naravno da nisam, vi ste nevidljivi. Oprostite starom Pivsu na njegove šale, gospodine. Imam važna posla ovde, Pivse. Kloni su ovog mesta noćas. Naravno, gospodine, svakako da hoću. Nadam se da ćete imati uspeh u poslu, barone, neću vas gnjaviti. I ono gde prše. Sjajno, Harry, prošao puta Ron. Nekoliko sekundi kasnije bili su tu ispred hodnika na trećem spratu, a vrata su već bila odškrinuta. E pa eto, Snape je već prošao pored pufnice. Otvorena vrata kao da su sve troje suočila s onim što predstoji. Ispod ogrtača Harry se okrenuo Ron i Hermioni. Ako hoćete da se vratite, neću se ljutiti. Možete i ogrtač da ponesete, sad mi ne treba. Ne budi glup, idemo i mi. Harry gurnu vrati i otvori ih. Čim su vrata škripnula, ušim zapara duboko brundanje. Sve tri njuške besno frktašu u njihovom pravcu, mada pas nije mogao da ih vidi. Šta mu je to pored nogu? Liči na harfu, mora da ju je Snape tu ostavio. Verovatno se probudi istog časa kad prestaneš da sviraš, pa da probamo. Prinese Hagridovu sviralu usnama i dunu. Nije to bila neka melodija, ali od prvog tona oči zveri počeše da se sklapaju. Harry jedva da je disao. Polako pseće režanje utihnu, on se zatetura na svojim šapama, onda pokleknu i najzad se pruži po podu, čvrsto zaspavši. Nastavi da sviraš, upozori Ron Harrya dok su se izlačili ispod ogrtača i šunjali kao ratancima na podu. Mogli su da osete vreo smrdljivi pseći dah dok su se približavali njegovim džinovskim glavama. Mislim da ćemo moći da izvučemo vrata i otvorimo ih, reče Ron, gledajući preko psećih leđa. Hoćeš li da pođeš prve, Hermiona? Ne, neću. U redu. Ron stisnu zube i pažljivo kroči preko psećih nogu. Slagnu se i povuku alku na vratima na podu koja se pokrenuše i otvoriše. Šta vidiš? Ništa, sve je crno. Nema ničeg po čemu bismo se spustili dole. Morat ćemo da skočimo. Harry, koji još uvek duva u sviralu, mahnu Ronu da mu skrene pažnju i pokaza na sebe. Hoćeš li ti da ideš prvi, siguran si? Ne znam koliko je duboko. Daj sviralu Hermioni da bi mogla da ga drži dalje uspavanog. Harry predade sviralu. Za nekoliko sekundi koliko je trajala tišina, paza za režnje i promeškolje se, ali čime je Hermiona počela da svira, ponovo pade u dubok san. Harry se pope preko njega i pogleda naniže kroz otanca na podu. Dno se nije naziralo. On se spusti kroz rupu, viseći na vrhovima prstiju, zatim pogleda u Rone i reče. Ako mi se bilo šta desi, nemojte ići za mnom, idite pravo u sovarnik. Pošaljite Hedvigu po Dumbledoru. Važi? Važi. Vidimo se za koji minut, nadam se. I Harry se pusti. Hladan, vlažan vazduh preseče ga dok je padao dole, sve dublje i dublje. Bup. Uz lak prigušeni tup udar on se spusti na nešto meko. Ustade i osvrnu se pokušavajući da privikne oči na tminu. Činilo mu se da sedi na nekoj biljici. U redu je, dno je meko, možete da skočite. Ron pođe pravo napred, prizemljio se tik uz Harrya. Šta je ovo? Ne znam, neka biljka, pretpostavljam da je tu da ublaži pad. Ajde Hermiona. Udaljena muzika odmah prestade, začu se glasan lavež, ali Hermiona je već skočila, sletela iz Harryjeve druge strane. Mora da smo miljama ispod škole. Sreća da je tu ovo rastinje zbilja. Sreća, prisnu Hermiona, pogledajte obojica. Ona se izvi pokušavajući da se iščupa i približi vlažnom zidu. Morila je da se bori, jer čim se spustila biljka počela da svija svoje zmijolike pipke oko njenih članaka.
Što se tiče Harija i Rona, noge su im bile čvrsto vezane u duge puzavice, a da nisu ni primetili. Hermiona je uspela da se oslobodi pre nego što je biljka čvrsto odmotala. Sada je s užasom posmatrala kako se dvojica dečaka bore da se oslobode rastinja, ali što su više pokušavali da se istrgnu, ono se sve čvršće i čvršće obmotavalo oko njih. Ne mrdajte, znam šta je to, to je đavolja zamka. O, baš me drago što znamo kako se zove, to je od velike pomoći. Proskita Ron, naginjući se unazad kako bi sprečio rastinje da mu se obmota oko vrata. Požuri, ne mogu da dišem. Đavolja zamka, đavolja zamka, šta je profesorka mladica rekla, ona voli mrak i vaglu. Popali onda vatru, zakrkne Harry. Da, svakako, ali nema ni jednog drvceta. Jesi li poludela, zavrla Ron, jesi veštica ili nisi? A da, reče Hermiona, izvuče čarobni štapić, mahnu njime, promrmlja nešto i baci na rastinje zrak istih plavih plamenova koji je onomad na stadionu bacila na Snape-a. Za nekoliko sekundi dečaci osetiše kako stisak puzdevice popušta dok se ona trzda pokušavajući da izbegne svetlost i toplotu. Migoljeći se i tresući rastinje stade da se odmotava s njihovih tela dok se konačno ne oslobodiš. Sreća naša da si pažljivo slušao na herbiologiji Hermiona, reče Harry kad joj se pridružio za zid. Da, reče Ron, sva sreća što i Harry ne gubi glavu u trenutku krize. Nema ni jedno drvceta, ma šta mi reče. Ovuda, reče Harry, pokazujući na kameni putelja koji je bio jedini put odatle. Osim vlastitih koraka, mogli su čuti nežan šum vode koji je dopirao kroz zidove. Puteljak se spuštao na niži i Harry se seti Gringotsa. Dok mu je srce neugodno lupalo, seti se zmajeva koji navodno čuvaju blagu u čarobnjačkoj banci. Šta ako se sretnu sa zmajem? I to sa odraslim, a jedno su izašli na kraj i sa Norbertom. Čujete li nešto? Prošaputa Ron. Misliš da je neki duh? Ne znam, meni zvuči kao krila. Ima svetla tamo napred, vidim da se nešto kreće. Stigoše do kraja puteljke i pred sobom ugledaše sjajnu svetljenu prostoriju s visokim lučnim svodom. Bila je puna malih ptica koje su se presijavale poput dragulja. Lepršali i ponirali svuda po sobi, na suprotnoj strani prostorije bila su teška drvena vrata. Misliš li da će nas napasti ako prođemo kroz sobu? Verovatno. Ne deluju baš opako, ali pretpostavljam ako bi se sve stuštilo odjednom, pa dobro, nema nam druge, trčat ću. On duboko uzdahnu, pokri lice rukama i protrča kroz sobu. Očekivao je svakog časa da se oštri kljunovi kanđe zarije u njega, ali ne desi se ništa. Stiže do vrata netaknut, povuče kvaku, ali vrata su bila zaključena. Drugo dvoje pođoše za njim, snažno su udarali i drmusali vrata, ali ona nisu htjela da se otvore. Čak ni kada je Hermiona pokušala da izvede svoju alohomora činu. Šta sada? Upita Ron. Te ptice, nisu one samo tu za ukras. Gledali su ptica kako kruži visoko po vazduhu svetlucajući. To nisu ptice, to su ključevi, iznenada reče Harry. Krilati ključevi, pažljivo pogledajte. To znači, osvrtao se oko sebe po sobi dok su drugo dvoje žmirkali ka jatu ključeva. Pa da, gledajte, metle, moramo da uhvatimo ključ od ovih vrata. Ali ima ih na stotine, Ron ispipa bravo na vratima. Tražimo jedan veliki starinski, verovatno srebrni, kakva je i kvaka. Svako od njih ščepa po jednu metlu i otisnu se u visu, stremivši se pravo u oblak ključeva. Pokušavali su da ih uhvate, ali su se začarani ključevi izmicali i proletali mimo njih tako brzo da je bilo gotovo nemoguće uhvatiti bilo koji. Međutim, nije Harry Uzdarud bio najmlađi tragač u ovom veku, imao je dara za opažanje stvari koje drugi ljudi ne vide. Posle jednominutnog talasanja kroz kovitlac perija dugenih boja, primetio je ogromno srebrni ključ malo povijenog krila, kao da je već bio grubo gurnut u ključovnicu. To je taj veliki tamo, ne, ovamo, sa svetlo plavim krilima, perija skroz očerupano s jedne strane.
Ron brzo pojuri u pravcu koje je Harry pokazao, udari u tavanicu i za malo ne pade sa sve metle. Moramo da ga opkolimo. Rone, ti pođi na njega od ozgo. Ti Hermiona, ostane ispod i ne daj mu da pobegne dole. Ja ću pokušati da ga uhvatim. U redu? Sad! Ron za Roni kroz vazduh, Hermiona pohrli na gore, ali ključ je uspod i mu makne. Pojuri prema zidu, ali se Harry sagnu napred i uz škripu i buku prikova ga rukom za kameni zid. Visokim svodom sobe odjeknuše Ronovi i Hermionini radosni uzvici. Brzo se spustiše na pod i Harry pohita ka vratima dok mu se ključ otima iz ruke. U glavi ga bravo i okrenu, uspelo je. U trenutku kada se bravo u škljocanje otvorila, ključ ponovo uzlete delujući kao prebijen posle dva hvatanja. Spremni, oni klimnuše glavom i on povuče vrati i širom ih otvori. Sledeća soba bila je tako mračna da nisu vidjeli ništa, ali kad su zakoračili unutra, svetlost iznena da preplavi sobu i otkri zapanjujući prizor. Stajali su u nivici velike šahovske table, iza crnih figura koje su bile više od njih isklesane od nečeg što je ličilo na crni kamen, s druge strane licem ka njima bile su bele figure. Harry, Ron i Hermiona lako zadrhtaše, visoke bele figure nisu imale lica. Šta da radimo? Pa to je jasno, zar ne? Moramo da odigramo šah da bi se probili kroz sobu. Iza belih figura vidjela su se druga vrata. Kako? Mislim da trebamo da budemo figure. On odšete do figure crnog konja i spruži ruku da ga opipa. Odjednom kamen ožive. Konj zagreba kopitom po tlu, a jahač okrenu svoju glavu pod šlemom da bi s visinom smotrio Rona. Moramo li da vam se pridružimo da bismo prešli na drugu stranu? Crni konjan je klimnuo glavom, a Ron se okrene svojim pratocima. Ovo zahteva razmišljanje. Pretpostavljam da treba da zauzmemo mesta tri crne figure. Čujte, nemojte da se uvredite, ali niko od vas dvoje nije toliko dobar u šahu. Ne vređamo se, reče Harry brzo. Samo nam reci šta da radimo. Pa Harry, stani na mesto lovca, a ti Hermiona stani pored njega umjesto onog topa. Šta ćeš ti da uradiš? Ja ću biti vitez na konju, reče Ron. Figure su izgledao sluškivale, pošto na te reči konju lovac i top pokrenuše leđe belim figurama i odšetaše stable, ostavljujući prazna polja koja izuzeše Harry, Ron i Hermiona. U šahu beli uvek vuku prvi potez. Da, pogledajte. Beli pion se pomerio napred dva polja. Ron počne da usmerava crne figure. One su bez pogovora odlazile gde god bih poslao. Harry uklesnuše kolena. Šta ako izgube? Harry, pomeri se dijagonalno četiri polja u desno. Ali pravi šok za njih bio je kada su im oduzeli drugog lovca. Bela kraljica udari lovca opod, a onda ga odvuče stable gde je ostao da leži nepomično lice na dole. Moralo je tako da bude. Sad imaš slobodan prostor da uzmeš tog lovca. Hajde, Hermiona. Svaki put kada bi izgubili neko od svojih figura, beli su bili nemilosrdni. Uskoro se duž zida nalazila gomila mlitavih crnih figura. Dva puta je Ron u zadnji čas primetio da su Harry i Hermiona u opasnosti. On sam šetuje po tabli ili mi nisu bezmalo onoliko belih figura koliko su izgubili crnih. Već smo skoro stigli. Da razmislim. Da, to je jedini način. Moraju mene da uzmu. Ne, vrisnuše Hermiona i Harry. To je šah. Nešto mora da se žrtve. Krenuću korak napred i ona će me uzeti. Što tebi omogućava da matiraš kralja, Harry. Ali, želiš li da ustaviš Snape ili ne? Rone, čuj. Ako ne požuriš, on će se dokopati kamena. Spremni? Evo idem, ali nemojte da se vrzmate okolo kad pobedite. On zakorači napred i bijela kraljica skoči na njega. Snažno udari Rona po glavi svojom kamenom rukom i tresnu ga opod. Hermiona vrisnu, ali ostade na svom polju. Bijela kraljica odvuče ga u stranu. Činilo se da ga je nokautirala. Drhteći Harry se pomeri tri mesta u levo. Beli kralj skide krunu i baci je pred Harryjeve noge. Pobedili su. Šahovske figure se razdvojiše i nakloniše, oslobodiše im put ka vratima. Bacivši poslednji očajan pogled na Rona, Harry i Hermiona prođoše kroz vrata i nađoše se u prolazu. Šta ako je?
A bit će on u redu, reče Harry pokušavajući sebe da ubedi u to. Šta misliš, šta je sledeće? Imali smo đavolju u zamku od mladice, Flitwick mora da je baci učenje na ključeve, McGonagall je preobrazila figure i oživala ih, ostaju dakle Quirrellove i Snapeove čini. Stiguše do sledećih vrata. Može? Samo napred. Harry ih gurnu i otvori. Nozdrovi im ispuni odvrtan miris, nateraše ih da stave ogrtače preko noseva. Dok su im u oči suzile na podu ispred sebe, primetiše trola, čak većeg od onog kog su bili napali, onesvešćenog s krvavom čvorogom na glavi. Drago mi je što nismo morali da se borimo protiv njega. Hajdemo, ne mogu da dišem. On povuče sledeća vrata, ali nisu se osuđivali da pogledaju šta sledi. Međutim, unutra nije bilo ničeg strašnog, samo tabla sa sedam različito oblikovanih boca poređanih uspravno u nizu. To je Snape-ovo. Šta da radimo? Pređoše preko praga i iznenadi za njih kraj vrata kroz koje su ušli, buknu plamen. Ali ne običan plamen, već ljubičast. Istovremeno po vratima koje su vodila dalje liznuše crni plamenovi. Bili su uhvaćeni u zamku. Gledaj, Hermiona ščepa svitak pergamenta koje leže ispred boca. Harry pogleda preko njenog ramena pokušavajući da pročita šta piše na njemu. Pred vama opasnost vreba, sigurnost za vama ostaje. Dve od nas će vam pomoći koja god vam zapala. Jedna od nas sedam napred će vas poslati. Preostala će ono koje ispije korak nazad vratiti. Dve od nas sadrže samo vino od koprive, tri od nas ubice koje vrebaju skrivene. Birajte da ne ostanete ovde za sva vremena. Kao pomoć u izboru dajemo vam četiri putokaza. Prvo, ma koliko vešto otro pokušava da se skrije, uvek ćete ga naći levo od vina od koprive. Drugo, različiti napici stoje na oba kraja, ali u onima u sredini nećete naći ništa što valja. Treće, različite su veličine, jasne je ko dan, ali ni džin ni petuljak nije smrtonosan. Četvrto, druga s leva i druga s desna, blizanci su pravi koliko god se činili različitim u vašoj glavi. Hermioni svate glasan uzdah i Harry zapanjen vide kako se ona smeje, što bi njemu poslednje palo na pamet. Genijalno, to nije magija, to je logika, zagonetka. Mnogi najveći čarobnjaci ne posjeduju ni trunku logike, a ostali bi ovde zarobljeni zauvek. Ali mi ćemo, zar ne? Naravno da ne, Harry. Sve što nam treba zapisano je na ovom papiru. Sedam boca, tri su otrovne, dve su vino. Jedna će nas odvesti kroz crnu vatru, a jedna će nas vratiti kroz ljubičast. Ali kako ćemo znati koju da ispijemo? Daj mi minut, Harry. Hermiona pročita napisano nekoliko puta, zatim prošeta do žede boce i vrati se nazad, mrmljujući nešto u bradu, pokazujući na boce, najzad pljesnu rukama. Uspela sam! Najmanja boca će nas provesti kroz crne plamenove do kamena. Harry pogleda u malenu bočicu. Ovdje ima samo za jednog od nas. Jedva gutljaj. Koje ćete vratiti kroz ljubičaste plamenove? Hermiona pokazana u kruglastu bocu na desnom kraju niza. Ispi to, nema rasprave. Idi nazad do Rona, uzmite metli iz sobe s letećim ključevima, oni će vas provesti kroz rotance na podu iz bezbedno pored pufnice. Idite pravo do sobornika i pošaljite Hedvigu pod Dumbledora, potreba nam je. Možda ću uspjeti da zadržim Snape-a neko vreme, ali nisam mu stvarno dorastao. Ali Harry, šta ako je znaš već ko s njim? Pa jedno sam imao sreće, zar ne? Pokazujući Harry na svoj ožiljak. Možda mi se i ponovo posreće. Hermionine usne zadrhtaše i ona mu se iznena da baci oko vrata. Hermiona? Harry, ti si veliki čarobnjak, znaš? Nisam tako dobar kao ti, reče Harry vidno postiđen kad se odmakla. Ja, knjige i pamet, ima važnih stvari, kao što su prijateljstvo i hrabrost. Harry, pazi se. Ti prvo ispi, sigurno si da znaš šta je šta, zar ne? Potpuno, reče Hermiona. Ona otpi velike gutlje iz okrugle flaše, na kraju nizi i strese se. Nije otrov? Ne, ali je kao led. Brzo, idi pre nego što prestane da deluje. Srećno, čuvaj se, idi! Hermiona se okrenu i prođe pravo kroz ljubičastu vatru. Harry duboko udahne i podiže najmanju bočicu.
okreti se licem ka crnim plamenovima. Evo me, stižem. Izbija, učinio mu se kao da mu je led prostrujao telom, spustio je bočicu i pošao napred, pripremio se, video kako crni plamenovi ližu po njegovom telu, ali nije ih osjećao. Za trenutak nije video ništa osim mračne vatre, onda se već našao na drugoj strani u posljednjoj dvorani. Neko je već bio tamo, ali to nije bio Snape, nije bio čak ni Voldemort.